Zdravo Milena, kako ste? Zdravo, pa dobro sam. Kako teku novogodišnje pripreme? Kada me neko pita kako sam, ja kažem onako kako mora. Kako teku novogodišnje pripreme? Pa dobro, da vam kažem, mnogo ima ovih sada snimanja kada dođe decembar i krajem novembra, ali dobro, jedno dve godine nije toga onako bilo kako bi ih trebalo da bude, pa eto, malo smo se, što se kaže, i uželeli. A bili smo i na drugim, ovim televizijama, ovim važnijim, i tako da je sve dobro, malo je naporno, ali dobro. A gde planirate da provedete novu godinu? Ja dušo planiram da provedem novu godinu u mojoj kući. Je li imate neke tradicije, neke običaje koje morate da ispoštujete? Pa nemam ove godine, s obzirom da, nažalost, moj muž više nije pored mene. Nemam ovaj neke, kako bih rekla, ni želje, ni nešto sada da ja, znate, ono, nešto spremam specijalno i posebno. U svakom slučaju, obeležit ću to, bit će tu i moje prijateljice i neko od rodbine, ali ništa nešto specijalno, ništa specijalno. Šta je nešto najlepše što vam se desilo u ovoj godini? Meni, nažalost, nije ništa lepo se desilo. Uvek ima sledeća godina. Nije mi se lepo desilo, imala sam, muž mi je preminuo, to mnogi znaju, i iz moje porodice je bilo isto tako nekih slučajeva tužnih i koji su, što se kaže, završili se kako ne treba. Tako da ja jedva čekam i 2000-ta što je otišla, jedva čekam i da ova 2001. prođe, jer zaista meni nije donela ništa dobro, a nadam se da će nama svima ova 2022. da će doneti prvenstveno zdravlje i sreću i da budemo živi i zdravi, a za sve ostalo je ovako. Ovo su prvi praznici bez vašeg muža. Kako ćete provesti te praznice? Pa prošla godina je bila prva. Bila je prva prošla godina. Evo, ovo je godina i nešto. Kako sam što se kaže, kako nemam mog supruga Duška, ali kažem vam, nas dvoje smo to zaista sjajno organizovali i uvek smo nekoga imali u našem društvu kada su ti novogodišnji praznici, Božić i tako to. A sada, kažem, eto, onako, ono, koliko budem imala volju, toliko ću i da se potrudim oko svega toga. A da li stokit ili jelku možda? Nisam. Jelku sam izbacila prošle godine, kako mi je muž umro, mi smo to kitili kao deca, ono, radovali se svakoj onoj kugli koju smo nameštali. Ja sam to izbacila i jednostavno jedan deo sam okitila tamo gde držim slike moga supruga velike, a inače neću više nikada da kitim jelku. Ništa, hvala vam puno.